70 godina, koliko je klub uskoro 70 godina, prvi put u istoriji igramo ovaj rang takmičenja. Znači, prva liga je sigurno veliki izazov za sve u klubu, pa i za mene kao trenera, za sve igrače i za rukovodstvo. To je sigurno došao i taj dan, da kažem, kad treba da se počne da se broji za bodove, da kažem. Do sad su bile pripremne utakmice, sve od ovog trenutka, kažem, od sutra i od prvog kola već počinjemo da brojimo. Jedno je sigurno, možda smo mi neiskusni što se tiče ranga takmičenja, nemamo dosta igrača koji su igrali taj rang takmičenja, međutim imamo dosta iskusne i dobre igrače, tako da ćemo svima pružiti dosledan otpor, to je sigurno. Eto, prvi meč, ekipa iz Beograda dolazi na domaćem terenu, ekipa koja se već takmiči i takmičila u ovom rangu takmičenja. Kakav je plan za ovu prvu utakmicu? Kao što ste rekli, prvo kolo OKK Beograd, ekipa koja, znamo šta je OKK Beograd, prvo u srpskoj košarci, jedan od najstarijih prvoligaša, jedan od istinskih legendarnih klubova, da kažem, u prvoj ligi u Srbiji. Žreb je tako hteo da mi Novajlije se susretnemo sa njima. Oni su sigurno jedna dobra, mlada ekipa, da kažem, sa dvojicom, trojicom iskusnih igrača koji su ih pojačali. Igraju jednu agresivnu, brzu igru sa dosta jakih duela, da kažem, tako da prvo sigurno trebamo da izdržimo taj pritisak njihov, taj pressing po celom terenu, pa posle toga sve da stavimo na našu vodenicu, što bi rekao naš narod. Sigurno imamo mi svojih prednosti, oni svojih prednosti. Prvo je kolo, malo smo nepoznice jedni prema drugima, kako mi prema njima, tako oni prema nama, tako da je sigurno to, da kažem, neka prednost, možda i nekad veća mana, zato što nemamo dobar scouting i sve to, ali dobro, da kažem, to je prvo kolo, ova liga je dugačka, ne rešava se sutra prvenstvo, to je sigurno, ima 30 kola, sutra tek prvo. Ostaje žal što ne možemo, što pirotska publika neće moći vidjeti ovo zbog ove situacije i pandemije. Naš jedan od najbitnijih igrača, pirotska publika, neće biti sa nama. Nadamo se uskoro kraj ovoj pandemiji da će doći, pa da ćemo da napunimo našu halu i da zajedno sa piroćancima uživamo i slavimo. Dosta novih igrača u prvom timu sada, novih lica. Kako su se oni uklopili, igrali ste pripremne utakmice? Eto, prvi utisci posle tog pripremnog perioda. Kažem, nismo igrali toplo-hladno na tim pripremnim utakmicama. Imali smo dosta problema, igrači nisu došli u istom trenutku, pojačanja su stizala, mi smo se uigravali, da kažem, ali raduje zadnja utakmica protiv Aleksinca, gde Aleksinac je jedna kvalitetna ekipa, gde smo odigrali dobro, iako nametnemo tu agresivnost u odbrani i da poboljšamo malo preciznost u napadu, sigurno ćemo da budemo konkurentni u ovom rangu takmičenja.